radnika je bio upošljen i da li će se svi ti radnici sada vratiti na posao? Da, da, svi radnici se vraćaju, mi nismo nezavisno od ovih mera vlade, znači mi smo sa svim radnicima normalno ugovore imali, što na većinom je sada radnika na neodređeno vreme, ima određeni broj radnika i po ugovoru do mi imamo ugovore na određeno vreme, kasnije se to prevodi na neodređeno vreme, ali znači ni jedan radnik nije ostao niti će da ostane, svi radnici će biti pozvani na posao i svi treba da se jave 27. normalno. Koliko radnika u ovom trenutku broji Emirolja u Pirotu? U Pirotu negde oko 300 radnika. Govorilo se o nekim planovima dalje, ali ajde, prvo treba da se krene da se rešava ovo što je zastalo. Bilo je reći da ćete imati razloga da povećavate broj radnika. Naravno, naravno, pa mi smo u tom pogledu i krenuli sa adaptacijom hale 3 i ona je već, znači, delom je, pošto mi kada se radi adaptacija, radi se kompletna adaptacija, da kažemo, od poda do krova, tako da su stvoreni uslovi sada da se uradi novi pod, da se dotera i, da kažem, našminka ta hala. I sigurno nećemo toga da odustanemo, to treba u što skorije vreme da se uradi i verovatno će odmah određena grupa radnika na održavanju da se posveti tim poslovima na adaptaciji da se završi ta kala. E, sada vidjet ćemo, znači sve ovo je za svakoga nepoznanica, pa i za nas vidjet ćemo kada ćemo praktično da upošljavamo tu halu, kada ćemo da primamo nove radnike, sve će to da se zna u nekom, ja se nadam, što kraćem periodu.